šta, pa reči o današnjoj utakmici. Pa bilo je borba u početku, ali na kraju smo mi sad preokrenuli i pokazali koja je trenutno bolja ekipa. Šta očekujete u sledećoj utakmici sa Rakovićem? Pa da pobedimo, naravno. Idemo na pobedu i da, u finale, naravno. Ko vam je najveći konkurent za titulu? Novi Beograd. Koji je svoje prošle sezone? Ništa, hvala ti i puno sreće u nastavku.